Nakon održanog glavnog pretresa, sud u krivičnom predmetu protiv okrivljenog Leković Marka za krivično delo, teško delo protiv bezbednosti javnog saobraćaja iz člana 297 stav 4 krivičnog zakona u prisustvu zamenika tužioca, zastupnika oštećene preminule Radić Vere, okrivljenog i njegovih branilaca donosi sledeću presudu. To ti je. Ajde, to sutra pusti i gotovo. Čekaj, imam drugu vezu, ajde zvaću. Kaži, Marković. Pa šta je bilo? Slušaj, sutra za suđenje, molim te. Znači, kravata, odelo, cipele, sve po pravilu, jel ti jasno? Ne nosim ja to, čele. Čekaj. Jeli, hoće sutra da bude tamo i njen udovac? Koji udovac? Jel prelazila na crveno? Alkohol u krvi, brzina, to je bitno. Sve sam s advokatom sredio, razumeš? Imamo naše veštake, naše svedoke, jel ti jasno? A ti ništa ne znaš, ničeg se ne sećaš, jel ti jasno? Slušaj, sve će biti u redu, ništa se ne brini, ajde. Molim. Odbranu koju je izneo branilac okrivljenog, sud je prihvatio kao saglasnu iskazu saslušanih svedoka te ostalim izvedenim dokazima u toku postupka, a naročito iskazima veštaka. Iz svega napred iznetog, sud je na stanovištu da iz provedenog dokaznog postupka proizilazi činjenično stanje koje je drugačije od činjeničnog stanja opisanog u dispozitivu optužnice. Kako nije dokazano da je postojao propust od strane okrivljenog, odnosno da njegovim propustom nije došlo do izazivanja ove saobraćajne nezgode, sud oslobađa okrivljenog od optužbe, a na osnovu člana 355 stav 1 tačka 2 Zakona o kaznenom postupku. Jesam ti rekao da će da bude sve dobro. Samo molim te, polako, nemoj sad po gradu da jurcaš. Čekaj, moram da se javim na ovo. Alo, gde si vas? Pa da, ma gotovo sve što je. Pa, naravno. Dobro.
Prema optužnici, krećući se putničkim motornim vozilom, okrivljeni nije obratio pažnju na pešaka koji stupa na kolovoz, usled čega je levom stranom vozila udario i na kolovoz oborio pešaka oštećenu Radić Veru, nanevši joj pritom teške telesne povrede opasne po život u vidu nagnječenja tkiva, velikog mozga i raskida moždanih krvnih sudova sa sledstvenim pipljivom krvi u lobanjsku dublju, od kojih povreda je ista na licu mesta preminula. Čini mi se što treba da rešimo ovo kao ljudi. Komšije smo, svaki dan se srećemo, ti samo ćutiš. Evo tu sam sad, ajde! Ajde reci šta imaš, a? Šta to ima da se kaže? Molim vas, izađite napolje. Jel ti misliš da je meni lako, a? Izvuko se od robije, iskrivio malo haubu, nikom ništa, a? Jel to ti misliš, jeli? Ne mislim ja ništa. Onda ću ti pokazati šta ja mislim. Evo. Evo ti! Ajde, prisudi mi ti, ajde! Šta hoćeš ti više od mene? A? Šta hoću? Hoću da te ne vidim više! Ja tebe. Ovde kod tebe ne može da se uđe. Nisam te ni zvao. I šta ćeš sad? Non stop da budeš u toj sobi. Šta si uopšte mislio da postigneš? Šta hoćeš više od mene? A? Mene si hteo da kazniš! Mene! Posle svega što sam učinio za tebe, mene! Nema sve veze s tobom! Nije ni trebalo da mi pomažeš.
Pa sad ti više i nema pomoći. Zvaću sutra ovu spremačicu da sredi ovo. Protiv ove presude dozvoljena je žalba apelacionom sudu u roku od 15 dana od dana prijema pismenog otpravka iste. Zaključujem suđenje.